Član Saveta Federacije Rusije Vladimir Džabarov rekao je da rusko društvo treba da razmisli o vraćanju dvogodišnjeg služenja vojnog roka, prenose ruski mediji. Kako je objasnio senator, vojnicima je potrebno mnogo vremena da nauče kako da rukuju tehnikom. Također, član Saveta Federacije ukazao je na veliku teritoriju Rusije. Vojska će se odmah udvostručiti, dodao je Džabarov. Istovremeno, senator je naglasio da verovatnoća uvođenja dvogodišnje služenja zavisi od ruskog lidera Vladimira Putina i ruskog ministra odbrane. Da je vojska takva, možda bismo prošli bez delimične mobilizacije, kazao je Džabarov.